bez ustručavanja. Dobroveče. Moje ime je Maja Bekčić-Petrević i večeras bez ustručavanja pričam sa čovekom koji na ruci nosi sat koji je dobio od Muamera Gadafija lično, koji je još u trećoj godini živio u Užičkoj 15, koji je odrastao sa Titom, zato što se i on zove Josip Broz, ali to nije Tito, nego Joška, Titov unuk. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas naši. Morate da pokažete našim gledalcima taj sat koji ste dobili od Gadafija. A evo ga tu je, na ruci. Nažalost, od dede koji sam dobio sat mi je nestao. Kako je nestao? Pa lepo, izgubio se. Vi ste ga izgubili ili se izgubio negde u... A izgubio se u kući, ali dobro, to je dugačka priča. I sat i prsten, briljantski, isto je nestao, iz kući. Ali dobro, imam uspon, imam ovaj sat koji sam dobio od Gadafija, imam sat iz Rusije. Znači, menjam ih ovako prema raspoloženju. Da. Ali jedan i drugi me vezuju za određene ljude i za sve ostalo. I za neka vremena ranija? Pa za neka davna vremena kad smo lepo živeli, kad smo imali prijateljstvo sa svima. Ja sam veliki prijatelj bio sa Gadafijem i to je čovek koga sam mnogo cenio. Čovek isto koji je mene cenio i svaki odlazak moj u Libiju bio je izuzetno lepo propraćen i kod njihove štampe i kod svega. I mogu da kažem da se ponosim tim prijateljstvom. Naprimer, ja sam išao u pratnji Milke Planinc, koja je bila predsednik izvršnog veća, i kad smo došli kod Gadafija u šator, on kad je video mene, zagrli me, ajde ti unutra, i sad meni nezgodno, predsednica vlade je pored mene. I tu pričamo, ja stalno vičem šta će kaže predsednica kad izađem, nokautiraće mi. Sad, nakon 45 minuta ja izlazim i izvinjavam se, reko Milka, izvinjavam se, ali neka. Ona je ušla, izašla je za 15 minuta, izašla i počela da me ljubi. Reko, šta je bilo, Milka? Kaže, ja sam došla s jednim predlogom oko neke pomoći, šta ja znam, napisala sam duplo ono što se nadala da ćemo dobiti, znači samo polovinu sam se nadala. Dobila sam duplo od onoga što sam tražila. Kaže, to samo zahvaljujući tebi. Tako da, to je bilo jedno vreme da je bilo poštovanja između ljudi u svim zemljama, pogotovo u nesvrstanima, i ja sam među tim ljudima i odrasto na kraj kreva. Kogod je dolazio, dolazio na Brione. Mi kao deca smo stalno letovali na Brionima. Iako danas pričaju, Brioni su za nas, decu, bili kazamat. Jer tu ne možeš. Ti ujutru ustaneš, ideš na doručak, ideš na plažu. Vraćaš se na ručak, ručaš i opet ideš na plažu. Niti smeš da se dereš, niti da vičeš, ili ovi stari rukovodioci spavaju i šta ja znam. Znači, za nas je to bilo, nemamo nikakvu zabavu. Jedino uveče u 8 sati je bio u tom letnjem bioskopu bio neki film i to je sve. To je sve što smo imali na Brionima. Ali zato su ovi stari imali vreme za odmor i za sve. A kako su spavali? Neprijatelj nikad ne spava. Zar nisu imali ideju da bi imali... Pa dobro, to su bili sve rukovodioci ondašnjeg vremena, veliki ljudi koji su izašli iz rata, veliki prijatelji, dede, i to su bili ljudi o kojima je trebalo voditi računa. Kasnije se pojavila ta generacija mlađih političara koji su se predstavljali kao veliki komunisti, a u stvari su bili ljudi koji su bili u svakom trenutku sposobni da izdaju ideje. To se i dokazalo. Jesmo li imali u ono vreme 2 miliona članova Saveza komunista? Jesmo li imali posle 2 miliona članova SPS-a? Ili imamo danas 2 miliona članova SNS-a? Pa smo mi menjali narod ili šta smo menjali? Nismo. Menjali smo samo košulje i kaputi. Ništa nismo promenili. Ali to je naš mentalitet, nažalost. Danas je to sve drugačije, ali u ono vreme je bilo mnogo drugačije. Nije bilo korupcije, nije bilo potrebe za korupciju. Svi su lepo živeli, svi su imali, pogotovo rukovodstvo, imali su fond za reprezentaciju, mogli su da popiju gde hoće, da pojedu gde hoće, da odu gde hoće, ali nisu imali želju za nekim novčanim nadoknadama svega toga, jer nije bilo potrebe. Danas se sve svodi na novac. I ulazak u politiku, i izlazak iz politike, i prelazak od druge stranke. I sve ono što danas radimo nema veze sa onim delom. Nažalost, taj deo istorije je prošao, prevaziđen. Međutim, mogu da kažem da, da ta ideja, ne komunizma, nego nekog pravog socijalizma, mi komunizam nismo ni dočekali,
Da, ideja sve više preovlađuje i kod mladih i nostalgija za onim vremenom, jer ne treba im ništa pričati kako je onda bilo. Dovoljno da dođu kod roditelja, kupi mi patike, kupi mi ovo, on kaže nemam, a kako si ti? Pa kad ima objasni. Ja ne mogu da shvatim da deca danas ne znaju kako se onda živelo, ali na nama je da im objasnimo. Mi smo išli, na primjer, za matursko delo, nas trojica smo išli u Trst. A to je, otac od jednoga je bio čistač ulice, majka od ovog drugog mog druga je bila samohrana majka, radila u kovnici novca i ja. Išli smo u Trst da kupimo delo i oni to nisu ni osjetili. Tad se mogli ići na more, na planine, kupiti traktor, kupiti auto, podići kuću, podići vikendicu, sve i da to ne osjetiš. Danas toga više nema. Ali kažu da je tada bilo jednoumlje, da su ljudi politički proganjani pa su išli na Goli otok i da smo se sada toliko zadužili da i dan danas vraćamo te dugove. Prvo, ako ćemo pričati o Golom otoku, to nije uopšte bila Titova ideja, to je bila ideja Kardelja i ovih, ali ideja je bila da se ljudi prevaspitaju. Jer to vreme informbiroa na granicama Jugoslavije je bilo preko 200.000 ruskih tenkova koji su u svakom trenutku bili spremni da uđu. Da Amerikanci nisu, oni bi ušli, da nisu zapretili. I trebalo je tim ljudima objasniti da je to greška, da ne treba da idu za tim. Nažalost, mi dan danas smo rusofili u principu u celoj državi. Ali onda je trebalo tim ljudima objasniti šta se događalo na Golom otoku, to niko nije znao. To je 47. godina kada nije bilo ni telefona, ni radija, zemlja, ni struje, zemlja bila u rasulu. Da, postratne godine, ništa. Postratne godine, e sad ti ljudi što su to radili tamo, to je sramota. Mislim da je to najveća greška koja je napravljena u to vreme, ali rukovodstvo države nije znalo. Tito je saznao to tek od Rankovića kad je otišao na Goli otok i kad je tražio, kad su bili svi njegovi prijatelji sklonjeni, pa kad je tražio te ljude, kad su mu ti ljudi rekli šta se radi, on je došao kod dede i rekao mu i posle toga 6 meseci Goli otok je ukinut. Ali ne možemo mi Titu to... Ali kako je moguće da nije znao? Zato što nekako čini se da je on imao, da je znao sve. Kako je mogao u to vreme da zna sve? Pa ne znam, pitam se. Drugo, Goli otok je bio, ljudi su mnogi poslati nevini. Ali to je bilo tako, nije bilo nekih provera, ovo me se svidi žena od komšije, on kaže, ovaj reko živeo Staljinov, oni njega bez ičega, ajde na Goli otok. Znači, mnogo drugačije vreme, sada se istoriju pokušavaju da prikažu u drugom svetlu, ali ja tačno znam da on nije znao. Jer on je rekao, ja sam saznao kad je Marko došao, sa Golog otoka šta se događa. I posle toga je Goli otok ukinut. A mnogo nevinih ljudi otišao tamo po nečijem hiru, najviše iz Crne Gore. Takav je naš mentalitet. I to je sramota uopšte za to vreme. Ali svi spominju Goli otok, niko ne spominje akciju sad. Da, pa niko, sad vraćamo se na to vreme. Pa znamo, niko ne spominje akciju Sablja koja je isto tako bila koliko je ljudi pohapšeno pa oslobođeno. Pa dobro, sad se država se naplaćala prilično odštetno. Ali ono je bilo potpuno drugačije vreme. Ono je bilo vreme kada se nije moglo znati šta se događa na svim delovima zemlje. Išlo se u izgradnju zemlje i sve ostalo. Danas oni ne mogu ni da okriču ono što je onda napravljeno. Da, da. Danas kažu mi smo napravili to, to. Da, mi smo napravili 600 km autoputa za 4 godine ručno. Radne akcije. Radne akcije sa krampom, lopatom i japanerom. Danas sa najsavremenijim mašinama mi to ne možemo. Da, nikako da se izgledali. Za 8 meseci podigli Brčko-Banović, prugu. Sve na ručno. A danas šta radimo? I onda pričamo kako je bolje nego ono vreme. Ne može biti bolje nikada. Ja to tvrdim, ne može biti. Ne pričamo, nego ja kažem da se stalno spodi diskusije. Govorim kako se govori danas. Ali danas je cilj da se istorija prekroji. Nažalost, posle njegove smrti, ljudi koji su došli pokušali su da budu drugi Tito, počeli su da imitiraju. Jedan je pušio cigaru, pio viski, drugi je nosio Titovu uniformu i tako, međutim, dok ne otvore usta. Kad otvore usta, svakom je bilo jasno ko su. Ali oni su hteli da budu neprikosloveni Tito. To je naša najveća greška što smo to. A njegova opet greška, ja sam ga pitao u Ljubljani,
posle prve operacije sedeli smo, ja nismo mnogo pričali o politici, ja njega pitam, rekao, šta ti misliš, koja je tvoja najveća greška u politici? Kaže, što sam pustio i nisam stavio veto na ustavi 74. godine. Ali kao demokrata nisam sebi teo da dozvolim da idem protiv većine. Ili je bilo sve pripremljeno se on. Ali to je razbijanje Jugoslavije, mi smo od jedne zemlje napravili 6 republika, 2 pokrajine i to je početak kraja Jugoslavije. Ali toliko je uložio u stvaranje te zemlje, kako je moguće da ne stavi veto? Što li to nije uradio? Šta je rekao? Zašto nije? Pa zato što je kao demokrata smatrao da ne treba da ide protiv većine. I on je to priznao da je to njegova najveća greška. On nije taj ustav potpisao, da budemo nešto jasno, potpisali su ga Mika Špiljak i Kiro Gligorov, ali on ga nije teo. 10 dana je bio kod njega na stolu, on ga je vratio tako kakav je došao. Nikad nije potpisao? On ga nije potpisao. Da, da, ovdje. Potpisali su ovi kao predsjednik SIVA i predsjednik CK, oni su ga potpisali, a on nije. Znači, bio je protiv toga u stvari, dao im je do znanja da svi malo mislili. Međutim, to je, 74. godina je već neki početak uticaja stranih obaveštajnih službi, vrbovanja ljudi, dolaze neki ljudi koji, novi, koji nisu ni videli rat na kraju krajeva ili su bili pred kraj rata i šta ja znam. I onda je bilo normalno da se sve priprema za neku buduću varijantu. Ipak je to 74. godina kad je već sve prošlo, da, kad je bio mir, da vidimo ko je obezbedio u Srbiji da mir traje toliko godina. Niko. Gde je tu bilo ubistava? Nigde. Gde je tu bilo kriminalaca? Nigde. Gde je tu bilo droge? Nigde. Međutim, danas je to je najvažnija stvar. To je sve pod uticajem Zapada. I to se radi u svim zemljama, pogotovo u afričkim zemljama, gde oni njima pokazuju kako se lepo živi u Americi. To su samo slike iz disko klubova, ovih pevača i ovog onoga, ali u jednom trenutku ne pokažu periferiju, na primjer, nekog od tih gradova, gde su na stotine hiljada šatora u ovo vreme, jer ljudi su zbog kamata izgubili stanove, žive po šatorima kao u Africi, ovo sad gde su ovi logori. Tako je, pa surovo, tamo je zaista surovo kad je reč o tome, ali to je već tako godinama, jednostavno. A tako je već. I dovoljno da odete malo dalje od kongresa i da vidite beskućenike na sve strane. Pa to je to, ali to oni svoju sramotu ne objavljuju. A mi našu sramotu objavljujemo. Pre nego isto drugo. To je veliki problem. Pravimo reality show, to što ima kod njih. Dozvoljavamo da mladi misle, pogotovo je danas devojke, oni sve sad misle da mogu da budu starlete, sutra da će zaraditi pare na televiziji. I one žive za to. Pa pokazalo se da zaradiš i pare te starlete, nego nemoš... Pa hoće za njih 20, a šta je sa ostalih 500, 600, 700 hiljada? Šta je s njima? Isto tako i ovi mladi. Oni misle da Evropska unija donosi neko veliko dobro, pa će odjedan put da nam padaju zlatnici sa neba. Nije tačno. Raditi moramo i sad i onda. Dozvolili smo da nam se upropasti poljoprivreda. Imali smo najjaču poljoprivredu u zemlji. Ali to smo mi komunisti napravili, da budemo načisto jasni. I meni je drago što sam uspeo, na primjer, sad u zadnje vreme i Ivicu Dačića, koji je moj prijatelj i sve ostalo, i koalicijni partner u parlamentu, što sam uspeo da ga ubedim na neki način, da treba da se vraćamo nekim starim vrednostima koje su bile dobre. Ne one loše. One loše ne treba ni spominjati. Ali bilo je tu. Besplatno školstvo, besplatno zdravstvo, bezbednost zemlje, četvrta vojna sila. A da ne pričamo o svim privilegijama koje smo imali. Imali smo zaposlenost 1:4 penzionera, 4:1, a sad imamo 1:1. Pa ta država ne može da ide napred. Nema od čega. Od čega da ide? Ako nemaš doprinose, ako nemaš ovo, dobro. Vučić je svaka čast što je uspeo sad u ovo zadnje vreme da uvede malo tu finansijsku kontrolu, da uvedete sve u te tokove. Međutim, iz praznog džaka se pare ne vade, da budemo načisto. Nas su demokrate pokrale koliko god su mogli. I još osjećamo te posledice. Ali ne možemo prodati ni ono što je napravljeno u ono vreme, niti dostići ono vreme. I to mladi moraju da shvate. Ali ja prvo polazim od jedne stvari, da to možemo da uradimo samo ako smo svi zajedno, ako se ne delimo. Ne treba se delimo više ni na partizane ni na četnike, jer njih više živih nema. Ali mi smo stalno podeljeni. Pa zato što... Već decenima, ako ne vekovima. Ali to sve potiče od vlasti.
Nekada je bilo po nacionalnoj liniji, onda su posle bili svi Srbi u Srbiji, svi Bosanci u Bosni, svi Slovenci u Sloveniji, svi Hrvati u Hrvatskoj. Koliko ih je isprekoštavano, to se zna i u Hrvatskoj i svuda. E, sad više nema drugo nego po tom istorijskom. I onda pravimo takve gafove kao što je rehabilitacija Nedića, čovjeka koji je ljubio Hitleru ruku. Pa da se ne lažemo, pa taj isti Hitler koliko je ljudi pobio u ovoj zemlji, ne u ovoj zemlji, nego u celoj Evropi. Pa Ljotić, pa Draža Mihajlović. Za Dražu Mihajlovića znam da nikog nije lično ubio. Ali ako mi danas potenciramo, kao što je Sloba, Suđen i ovi ostali po komandnoj odgovornosti, onda je odgovoren za ono što su njegovi radili. Možda on neke stvari nije znao, ali je bilo zla s te strane. Ne, očigledno, ali tu to je već pitanje šta se zapravo desilo s Dražom Mihajlovićem i više se priča o tome gde je on završio, kako, pošto je sve onako obavijeno. Pa priča se, detalje, ne znam, ne mogu, ja nisam istoričar, niti mogu da kažem, ali znam da je deda bio protiv likvidacije Draže Mihajlovića, to dobro znam i to mi jedan put, tako smo pričali, rekao da nije bio za to, jer je smatrao da, njegovo uvek bilo mišljenje da ljude treba prevaspitati. Prvo, Milovan Đilas bio u zatvoru. Kad izašao iz zatvora, ja sam bio prisutan, kad je on pozvao celo rukovodstvo i rekao ovako, više Milovana niko da ne dira. Ali, sve što objavi u stranoj štampi, objavite da naš narod vidi ko je on. Znači, ne treba ga više hapsiti. I to je bio neki njegov stav. I onda, na primjer, u Kragujevcu 51. godine njegov govor, gde je rekao, deca nisu kriva za ono što su njihovi roditelji. I nemojte to da potencirate i da kažnjavate decu zato što su im roditelji bili to i to. Znači, on je bio više pomirljive prirode. I mislim da je to mnogo značilo, na kraju krajeva, osnove nesvrstane koje su bili 2/3 čovečanstva, jedna sila koju su na kraju uspeli ovi. Jer nije u pitanju komunizam. Nije uopšte u pitanju komunizam kod ovih zapadnih sila. Kod njih je pitanje ekonomije. Njima je trebalo uništiti nešto što je bilo za privatnu, za društvenu svojinu, nešto što se borilo protiv eksploatacije radne snage i ovo ono. E, to je trebalo uništiti. I to su uspeli, ali preko svojih potkuša. Velike pare su oni ulagali. Šta su nam radili? Izbombardovali se, danas im ljubimo ruke. Pa ja neću se pozdraviti nikada sa onima koji su nas bombardovali to dok sam živ. To sam se zarekao. Šta kažete? Znači, vi ste sada poslanik i ako bi došla parlamentarna delegacija države koja nas je bombardovala, jer to znači da biste njih ignorisali ili mislite na baš vrh koji odluči o tome? Pa vrh koji odluči o tome, nisu svi isti, da budemo onako svi jasni. Pa naravno, da. Poštujemo one zemlje koje su nama bile prijatelji, ostali, jer juče nam je bio ambasador Kube, u nedelju treba da dođe neki njegovi prijatelji iz sa Kube, koji ću da odvedem u kuću cveća, ali on prvo kad je došao ovde, molio me, prvo je tražio kontakt sa mnom, onda je molio i onda je došla njegova porodica, ja sam ih poveo u kuću cveća, bili su tamo ambasadorku Venecuele, ambasadora Sirije i tih zemalja koje su ostale na tom nekom putu. Ali mislim, bio je sad i ministar inostranih poslova Gvineje, bio sam s njim uveče na večeri. Pa to je takav doživljaj, njima je doživljaj, da oni mogu, nisu mogli s mojim dedom, ali mogu da sede tu sa mnom, da. Pa onda je bio tu i onaj premijer Gvineje Bisao, pa šta da. Tako da u tim situacijama uvek prihvatam savjet i Ivicin i bilo koga, smatram da je socijalistička partija nastala iz komunističke partije. I onda me kažu, zašto si sa njima? Pa valjda ću prvo da budem sa svojim detetom, pa tek onda sa drugima. A neke ne mogu nikada prihvatiti. To sam baš sad htjela da vas pitam. Zato što koliko god se od 1980. od kako je vaš deda umro, svake godine se priča ista priča. Ajde, onih prvih godina još nekako tu se zakuvavalo i sve. Od tada se vode diskusije kakva je zapravo uloga, šta znači lik i delo Josipa Broza Tita u ovoj državi. Neki su i dan danas na pozicijama da je on kriv za sve, a neki drugi dan danas pevaju Druže Tito, mi ti se kunemo. Vi ste baš sa Ivicom Dačićem otpevali to pre izbore. Jeste, da, prošle nove godine. I drago mi je da on polako vraća se na taj put, rekao sam samo u onim segmentima gde je nešto bilo dobro. Ono što je bilo loše, to treba zaboraviti, izbaciti. Ali, to je moje dete, da budemo načisto jasni.
Zato sam ja s njima, nisam s ovima drugima koji su propastili državu, koji su uništili sve, koji pokušavaju da rehabilituju kvislinge i sve ostale koji su učestvovali u onoj narodno-slobodilačkoj borbi. Pa, gde su oni bili kad su ginuli borci i na Drvaru i na Sutjesi i na svemu? Međutim, danas se istorija menja prema trenutnoj političkoj situaciji. A to je sramota. Niko to ne radi. Mi smo ukinuli sve spomenike Titu. Mi u Beogradu nemamo Titov spomenik. A imamo ga u Ljubljani, imamo ga u mnogim gradovima, u 87 gradova sveta ima njegov spomenik. Pa onda ga, drugo, evo danas je bilo, ne znam u kojim dalu novostima, i u Guinnessovoj knjizi rekorda izašlo je da je sahrana Titova najveća sahrana državnika. Ali ne. Mi smo od toga svega odustali. Zašto? Da bi pojedinci postali drugi Tito. I to pokušavaju stalno. Ne mogu nikada da postanu drugi Tito. Jer na njihovu sahranu neće doći pola državnika. Evo, to se pokazalo i kod Tuđmana, i kod ovog, i kod onog. Nema šanse neko da okupi ceo svet. Ali to je poštovanje. Ako američki predsjednik ne može da dođe, ali pošalja svoju majku, to je veliko poštovanje, pogotovo u Americi. Ako na toj bini stoje prijatelji i neprijatelji. I niko nije pitao zašto ovaj stoji iz Sirije pored Amerikanca ili ovaj pored ovoga. Niko nije pitao. Znači, to je poštovanje prema jednoj državi i prema jednom čoveku. Da je to mesto gde su oni došli da odaju počast bez obzira na njihove neslaganja i na njihove konfrontacije. Ali to mi ne znamo da cenimo. Mi smo napustili taj put veoma brzo. Zašto? Zato što je to nekim pojedincima odgovaralo. Ko je pitao narod za raspad Jugoslavije? Niko. Nije niko, ali stvar je tako drastično i izmakla kontroli u nekom trenutku. Pa nije izmakla kontroli. Kontrolu su držali zapadne obaveštene službe. Da, mislim, naše kontroli u smislu... A to je zapadne obaveštene službe. A oni imaju para, imaju sve. Ko zna koliko je tu podeljeno bilo kome. Pa i ove konfrontacije koje se dešavaju na domaćem, šta ja znam, i svaka demonstracija, to neko... Mi prvo imamo nevladine organizacije koje su direktno ispostave stranih obaveštenih službi. Zašto su žene na čelu tih? A zato što bi muškarci dobijali ulicu, na svakoj ulici, na svakom ćošku batine. A ženu ipak većina ljudi poštuje. Eto samo da. Da mi pristajemo da Nataša Kandić bude ovde, među nama, a da je tamo onaj zlotvor uručuje priznanje na Kosovu. E kakvi smo onda mi to ljudi? Kada ćemo se jedan put dovesti za jedan? Pa nije Putin zabranio džabe nevladine organizacije. Jer su to čisto obaveštene. Kod Gadafija, na ulasku u Libiju, lepo je pisalo. Bilo kakva nevladina organizacija ne može da uđe na teritoriju Republike Libije. Ulazak kažnjava se smrću. E pa kad budemo došli do toga, da shvatimo da je to zlo naše, ali nažalost ovde nema niko da lupi rukom, ostoji da kaže dosta to. Ali Gadafija ni to nije spasilo. On je primio državnika, pa mu još pozajmio i novac i sve i završio. A zato je izgubio glavu, zato što je, evo sad je afera Sarkozy, tu je ogromne pare dao, te pare je trebalo vraćati. O tome se priča svo to vreme. Pa jeste, ali nažalost, niko ne pita... Više ni jedan narod, da li je za to ili nije. Kako su nas bombardovali bez odluke Ujedinjenih nacija. To rade i sa Sirijom, to su radili i sa ovim... Irakom i to rade i sa ovima. Znači, sila Boga ne moli da budemo načisti. Jasni ponaša se kako njima odgovara. Jer svetski poredak je propao. Ako u Americi ima jedan veliki obelik crni, na kome piše da od 7,5 milijardi ljudi treba da ostane na zemlji 3,5 milijarde. Šta je to? To je poziv na genocid. A nas nazivaju genocidnim narodom. Šta je srpski narod genocidan? U odnosu na onoga koji je uništio Indijance, koji je zaveo teror po celom svetu, koji je u toku godinu dana bombardovao 140 gradova u svetu. Tako što uvodi demokratiju. Naravno. To nije demokratija, nego demonskratija, koja ne postoji. Mi pogrešno shvaćamo šta je demokratija. Ali mislim da nikad nije bilo bolje demokratsko društvo nego u ono vreme. Normalno je. Zašto neko ne ode, ti pametni koji pričaju da je ovo
tiranija bila i ovo ono. Zašto ne ode u Englesku da priča nešto protiv države? Nema, samo u onom parku ima jedna klupa na koju možeš da se popneš i da pričaš. Šta ćeš da lupetaš, što nikog ne interesuje? Ali tu stoji 20-30 ljudi, smeju se i dođe. Siđi s klupe, reci jednu reč, odmah si završio u zatvoru. Da, da, zna se kako ide. A znam, prošao sam ceo svet, znam svuda šta je demokratija. Ali to nije demokratija. Ovo je gore nego onda. Ovo je gore nego onda. Tu više nema demokratije. Da može svako da priča protiv svakog političara šta hoće, da novine mogu da objavljaju svakake gadosti i bljuvotine. I ti sad više kao pod slobodom govora nemaš nikoga da tužiš. Ali novine, zna se, neke su režimske, neke su protiv režima. Normalno da ove režimske će da rade ono što dobiju nalog, ove druge ovo. Ali dogod ne bude slobodno, mediji budu slobodni. Šta je Putin uradio u Rusiji? Rekao je da strani građani ne mogu biti vlasnici medija više od 35%. I kraj. I kraj. Svi su pa je onda zabranio nevladine organizacije. Pa tako se vodi država. Ne možemo mi državu da pravimo na sirotinji. Nama penzionerima su uzeli toliko od penzije ovo. Ali da li je neko razmišljao da će jednog dana to sve mora da se vrati penzionerima? Mnogi su poumirali. Ali u Strasburu će to da se završi. Da, da, pa će opet da se vrati na početak i... A opet će da se vrati na početak. Opet će biti nema para, nema ovo, nema ono. Zašto stalo ljudi kukaju, ne isplaćaju se, ne vraćaju se PDV, ovi tamo poljoprivrednici ne dobijaju one bonuse koje treba da dobiju. Znači, uzimaj, a ne daj. Ne može tako, ne može. Tako se ne država ne stvara, ni tako se ne pravi neki napredak. Mi smo shranili ceo svet. Mi sad ne možemo malte ne da prehranimo naše građane. Nemamo za izvoz skoro ništa. A Putin je lepo jedan put rekao, vaša cela proizvodnja godišnja ima za 7 dana za doručak za Moskvu. Za doručak. A mi sad kad su sankcije uvedene Rusiji, mesto da smo se bacili na to. Međutim, ni Rusi nisu od juče. Rusi su krenuli u proizvodnju svega. Uzeli su 1,5 milijuna reznica trešnje, pa će da sade trešnje. Neće više iz Srbije uvoziti. Pa će malinu da sade, pa će da sade krušku, pa jabuku i ne treba im ništa. To je ono što je Iran uradio. U Iranu, bez obzira na sankcije, ne treba ništa. U Iranu imaju proizvodnju svega. Od igle do lokomotive što im treba za društvene potrebe. Pa imala je Jugoslavija nekad. Imala je Jugoslavija. Mi smo imali fabrike, mi smo imali radnike, mi smo proizvodili od aviona do brodova, do tenkova, do igle na kraj krajeva, šivaće mašine, sve smo imali. Šta sad imamo? Uništili smo fabrike namerno da bi neko otkupio. Ali ne može to se ne radi tako. Mi smo tek sad nakon toliko godina došli svesti da treba uvesti fabriku traktora. 75.000 traktora na teritoriji Srbije ima koji nemaju rezervne delove i IMT ne radi. I sad je ovo dobro, ovi će proizvoditi delove, ljudi će osposobiti koliko toliko traktore. Dobro, konačno je rešeno to. Pa konačno je rešeno, ali koliko godina treba da pođe da bi se to rešilo? Stvar se izdešavalo, lepo ste primetili da su mnogi se presvukli, obukli, ali vi niste, vi ne date da vas zovu gospodin, vi ste drug. Ne, ja sam nikada neću, ja sam uvek bio drug, ostaću drug, nuđene su mi mnoge alternative, ja to nikad ne bi prihvatio. Ni za milijarde, a ne za... I za reverom nosite Srp, Čekić i Petokraku. Srp, Čekić i Petokraku, to je značka naše komunističke partije. Mi smo jedina komunistička partija u Srbiji koja je registrovana. Jedina. Ovo su sve udruženja. Za registraciju udruženja dovoljno je 3 potpisa, a za partiju treba 10.000 overenih potpisa, plaćeno u sudu, sve. Ja sam to uspeo. I da sad nekome dozvolim da mi to... Evo danas me zovu iz sirijske ambasade, neka Snežana, ne znam ja, šalje mail u ime komunističke partije. I žena me zove, pita, je li to vaša? Ni čuo, ni znam da je moja. Nije moja sigurno, ja moje 90% odmah sam zvao i ove ljude koji bave time da provere, ne, nikad nije bilo. Ali je žalostno da te mini, oni ne mogu se udružiti. A oni nemaju ni jedan preko 100 članova, sramota.
I zato nisu uspeli 30 i koliko godina da se ujedine i da uđu u parlament. Mi smo uspeli. Mi imamo predstavnika sad u Novom Sadu, ženu Jovanku Kiralje, koja je naš član u izvršnom veću Novog. Ja sam u Savezu Skupštine, imamo još po par gradova i sve više ćemo imati, jer ja idem na to da pokušam da u dogovoru sa Socijalističkom partijom i ovo ono, napravimo jednu spregu da u svim gradovima nam omoguće kancelarije, već sam uspeo 10 gradova, da nam omoguće, jer tu je jedini način gde može da se sastaju naši ljudi. Jedan put nedeljno. Ali se nadam da ćemo mnogo više uspeti, jer ima mnogo ljudi koji stalno zovu da se javimo. Pa ne mogu, ja nisam informativni biro, ali trudim se da to obezbednim ljudima, da napravimo neke koalicijne sporazume da će imati bar po jednog čoveka u svakoj opštini u Srbiji i onda ja mogu mirno da se povučem, da bit ću tu, ali ja imam 70 godina. Ne mogu ja još dugo mentalno da budem sposoban za sve to, ali već počinju da mi se gube neke misli i nešto za to. Uopšte mi ne deluje se tako. Nastavit ćemo da pričamo, pošto mislim da vam se ne gube misli, da možemo lepo da pričamo, ali prvo reklame. Bez ustručavanja. Ponovo smo u studiju i bez ustručavanja razgovaramo sa Josipom Brozom, Joškom Brozom. Reci Josip mi. Joška Broz. Moje ime je isto Josip. Pa kažem Josip Brozom, da. Joškom, zato što će svi da pomisle. Kad se kaže Josip Brozom, mora da se kaže Tito posle toga, priznaćete, bez obzira. A to meni dobro dođe u Skupštini, ja samo čekam kad neko počne Josip Broz, onda imam pravo da reagujem. Tako. Međutim, je. Zadnji put kad je bilo, Šešelj je reagovao na to, ovo jedno, dosta je bilo, kako se zovu, što je dobro. Nešto počela da lupeta. I onda je Šešelj, ja tamo da se javim za povredu poslovnika i repliku, Šešelj pogleda, ćuti i on je odbranio. Jer mi smo dobri, nema tu, mi ideološki se ne slažemo, ali ljudski se slažemo i zašto se ne bi slagali. Evo, i tu je bio i danas i bili smo sad u 2-3 emisije. Korektno razgovaramo, nema tu pljuvanja, nema ništa, jer zašto? Ja nijednog čoveka koji je druge opcije ne mrzim. Ja s nekima mogu da razgovaram, a ne s nekima neću da razgovaram, jer mislim da nisu dostani toga, pogotovo onima koji se služe lažima da bi prikazali nešto što nije bilo. I protiv toga ću se uvek boriti i zato postojim. Znači, uprkos tome što je Šešelj 91. hteo da probije glogovim kocem grob Josipa Broza Tita, ideološkim glogovim kocem, kako se govorilo, što je bilo velika gužva oko kuće cveće tada, uprkos tome, vi danas možete s njim da razgovarate zato što... Zašto da ne? Pa zato što ja znam da je to bilo samo politički marketing. On nije mogao ni da priđe kući cveće, ja se ne lažem. Ali ja sam protiv bilo kakvog rušenja spomenika iz istorije. Ja sam protiv... Ko želi da ide na Dražin spomenik, nek ide tamo. Moj je Titov spomenik i ne dam ga i neću ga dati. A ovi svi koji su prošli kroz istoriju, neki imaju svoje spomenike, imaju svoje pristalice i zašto da se sad oko toga svađamo? Tamo ovi će da idu da ruše ovaj, ovi će da idu da ruše, ali sam protiv toga da se Kvislinzima i onima koji su izdali ovu zemlju i ovaj narod prave spomenici, tu sam, ali opet nisam za rušenje. Neka ga ruše njihovi sunarodnici koji znaju ko su oni bili. Znači, neka oni ruše ako žele. Ali ja sam protiv bilo kakvog rušenja. Neka istorija vidi šta je i kako je. Mi nismo ti koji trebamo da odlučujemo istoriji, koji trebamo... Istorija će dokazati sve jednog dana. I znam da će to biti veoma pozitivno i za nas i za sve ostale, ali ovo sada što se radi, rehabilitacija Nedića, Draže, Ljotića, kontramera nam je iz Hrvatske, znači oni Stepinca, Pavelića i ove, to će sutra da bude u Italiji. Međutim, to je opet svetski poredak koji to diktira. Jer cilj je rehabilitovati na kraju Hitlera. To je njima cilj. Ali se ide tako. Ovde i na kraju rehabilitacija Hitlera. Međutim, ja ne verujem da će to ikada uspeti, jer Rusija se nikad neće odreći žrtava koje je izgubila
u Drugom svetskom ratu i mislim da ta priča neće proći. Rusija je sve veća i veća sila, pa po cenu nekog rata koji je veoma blizu sad u ovakvim situacijama, ja to vrlo dobro znam. Nažalost, eto, mi možemo baš zbog tog Kosova da budemo kolateralna šteta. Da se napravi scenario, jer ovo im nije prošlo u Siriji, Rusi su im pokazali zube, oborili su im 80% raketa, znači tu više nema priče, nikakvu štetu nisu. Iran ne smeju da napadnu, jer Iran već ima S-300 i S-400, znači Rusiju nema šanse da napadnu. Koga će, nego će opet na nama da se slomi leđa. Evo sad šta se događa u Bosni, između Republike Srpske i Bosne. Znači to sve ide diktirano sa zapada. Izazovi i pusti neka se tuku, neka se biju. U svoje vreme meni je jedan visoki predstavnik Ujedinjenih nacija koji je bio zadužen za Balkan, bio je moj dobar prijatelj, a bio je i lovac, pa smo se preko lova zbližili, rekao, Jaška, nas u Srbiji interesuje par stvari. Interesuje nas voda, jer voda će biti skuplja od nafti i od bilo kog derivata u svetu. Interesuje nas Pešterska visorana, jer sa Pešterskoj visorane baza ima pregled na celu Evropu, jer ima najmanje maglovitih dana u godini i dovoljna je visina, vidljivost je dobra. To nas interesuje. Mi kad to dobijemo, radite šta hoćete. Pa vi ste nama ispod malog nokta, bre, pa šta vi mislite da vi nama trebate? Mi smo i ovo sve izazvali da bi sa Kosova izvukli rudu koja je najskuplja ruda na svetu od koje se prave oklopi za nevidljive avione. Najskuplja ruda, to im je. U Bosni su uzeli rudnike. I po Srbiji sad žele rudnike. Znači, interes, samo ekonomski interes njihov. Da mi posle onog svega što je bilo, Srbija dobije nalog od Nemačke da kupi ove akumulatore Trepče. A to je bio uslov da Nemci kupe ovu termoelektranu u Obrenu. Znači, mi kupujemo naše. Neverovatno se neke stvari... Pa neverovatno, ali je istinito. Neverovatno stvari se rade u toj međunarodnoj politici. Ali to je sve, evo šta se događa sa ulaskom u Evropsku uniju. Ucenjuju nas na svakom koraku. Ne daju nam ništa. Ali zašto neko ne kaže? Da je Evropska unija rekla, dok ne priznate Kosovo, ne računajte da ćete biti primljeni. A kad budete primljeni, onda će, da kažu, mi smo naš cilj ispunili, onda će svi ovi proizvođači da napuste Srbiju, jer nemaju interes više, njima je interes da budu oslobođeni 23 do 27% dažbina za izvoz na istok. Ako budu morali da plaćaju, zašto? Mi, oni nismo dozvolili njima da dođe ovde, pa njih nemaju. Oni proizvode ovde samo zato da bi stavili ono Made in Srbija. Šta? Koje su to fabrike sa 500, 20 radnika, 30 radnika, a u svojim zemljama imaju po 1000, 1200 radnika koji proizvode i to se... Šta je bio Sartid? Mi smo je kao prodali Amerikancima. A to je u stvari bilo samo pranje papira. Jer je istočno tržište, Kina, Japan, Koreja i ove zemlje su zabranile uvoz željeza iz Amerike. A oni imaju autoindustriju, znači to im treba. Onda su se ovi setili, kupili su Sartid, izvozili su direktno željezo tamo, limove i ovo ono, a papiri su išli preko Srbije. I zato je Sartid bio jedno vreme najpovoljnija firma. Kad su istopili ono što je uništeno za vreme rata, kad su preneli koliko je njima trebalo direktno, onda su nam dali za $1. Kažu, uvek pratite trag novca i doći ćete do toga šta je u suštini bilo koje priče. Pa u svakom slučaju da će se sve znati. Mislim, mnoge stvari se znaju. Ja opet tvrdim jednu stvar, ja sam radio u tim službama našim bezbednosti. Svako ubistvo koje je bilo u Srbiji, koje nije otkriveno, je stoji služba. Da se ne lažemo. Stoji služba. Ne može. I ovde neko stoji iz ove Jelene Marijanovi, da ne možemo 2 godine znamo ko je. Neko to drži. Šta je sa Sava Malo? Šta je sa svim događajima koji su bili? Šta je sa Ćuruvijom? Šta je na kraj krajeva istina o ubistvu Zorana Đinđića? I to je farsa. Ali je trebalo neke ljude zatvoriti da budu krivci za nešto što je neko drugi uradio, a to se iskoristio.
To je iskorišteno na taj način. Uhapšen Legija, uhapšen Zveki, uhapšen ovaj. Koji nikakve veze s tim nemaju. Da se ne laže. I vi to mislite? Ne mislim, nego znam. Zato što u poslednje vrijeme s kim god pričam, svi tvrde da znaju da to nije istina. Pa znam. A onoliko suđenje i onolika svedočenja... Onolika, pa to je samo za javnost. To je samo za javnost. Što ne kažu ko je doneo ujutru. U 8 sati je došao beli zastava 101 s plavim tablicama na to mesto gde u 12 sati dovedena ekipa da izvadi oružje. Ima čovek na Novom Beogradu koji je šeto kera pa to vide. Ali danas je riskantno pričati o svemu. Ja se ne bojim nikoga. Ne bojim se ničega. Osim glave ne mogu ništa da mi uzme. Dušu ne mogu da mi uzme i da hoće. Pokušali su pa nisu uspeli. Glavu mogu jedinu da mi uzme. Ali to bi im bilo poslednja glava koju su uzeli. Jer ja toliko imam prijatelja ovde i u svetu, da bi moja glava u svakom trenutku bila osvećena. Pogotovo što imam prijatelje u tom miljeu podzemnom, kako oni to zovu. Na kraju kraja sve su to moji prijatelji iz detinjstva. Ja se prijatelja ne odričem. A bili ste prilično nestašni u detinjstvu, to sam baš malo priprimetila. Pa bio sam, bio sam. Bio sam, kretao sam se svuda, družio sam se sa svima, tukao sam se mnogo, a to je bilo tada i moderno, bilo je važno na igranci biti Jack, što kažu, pa se, ali je bila poštena tuča, pa obijemo se mi iz ovog kraja protiv ona, ali pojedinačna tuča i posle idemo popijemo piće i možda smo sad najbolji prijatelji. Tako sam sa svima došao, počevši od Ljube Zemunca, od svih njih, od Arkana, od Zorana Šijana, od svih ostali, svi su to moji prijatelji iz nekog tog vremena kad je bilo pošteno. Često su se oni posle okrenuli kontra poslovima i krađama i šta ja znam ovo, ono to je druga stvar, ali... Pa su počele i klasične beogradske sačekuše i ovo... Pa beogradske sačekuše, ali to opet, to se sve opet diktira, to se opet diktira, međutim ja malo tih ljudi više vidim na beogradskom asfaltu. Malo. Nažalost. Ko danas vlada beogradskim asfaltom? Beogradskim asfaltom? Da pojavljaju se neki novi klinci koji pokušavaju. Međutim, ne mogu, ne mogu. Oni omalažavaju nas, stariju generaciju, koju misle da mogu još uvijek da pobede. Ne mogu. Ne mogu. Ipak mi imamo u nama nešto ono pošteno što smo imali i nećemo dozvoliti nikada da nas neko maltretira bio ko da je, možda, 5 puta da bude jači. Nažalost, danas više nema pravih ljudi u ovom gradu. To su sve klinci koji su u stanju da pucaju leđa, da pucaju noge i takve stvari. Gde je tu hrabrost? Gde je tu hrabrost? Pa dobro, inače, obračuni na političkom nivou su postali prilično hinjski. Zato što neko time što će da iznese nešto u medije, makar iz mišljotina, pokušava nekom da uništi život, bukvalno. Pa jeste, kako je Borka poginula. Borka Vučić, kako je poginula. A kako je Ćuruvija poginula. A kako je Zoran Kundak poginula. A kako je Žika Petrović, direktor aerodroma, poginula. A kako je Ivan Stambolić poginula. To su ovi koji su ubijeni. A imamo i ljude koji imaju uništen život, živi su još uvijek. Pa dobro, ima, obično ljudi... Izviše se priča i gotovo. Obično ljudi u jednom određenom trenutku ili se povuku, jer, evo, videli smo da u zadnje vreme mnogi političari koji su se namazali dobro, su shvatili na vreme da treba se povuku iz politike i boli briga, oni rade, oni imaju pare. Oni su uzeli pare od države, uzeli su od ovog, od onog, pa daj ti meni 1.000.000 dolara. A da vidimo kakav ću ja da budem stručnjak. A to su uzeli iz onih kredita za zemlju, pa za privredu, pa za ovo, kako su postali. I sad meni neko priča, ima danas 35 godina, da je on to sve zaradio za svoj život. Da je skroz veliki rad. Ja ceo život radim, 53 godine radnog staža imam. 53 sa beneficiram. Priznali su mi pola. A to vas je Tito naučio i to je meni zanimljiva priča. Vi ste imali 3 godine kad su se vaši roditelji razveli i vi ste sa sestrom došli da živite sa Titom i Jovankom. Da. Stric Miša i Zlatica i ja. Da. I došli ste da živite kod njega i zapravo on vas je vaspitavao, odnosno vi ste u toj kući odrasli, taj period rane socijalizacije. U kući smo bili zajedno, bili smo zajedno i svaki trenutak je koristio, mogu da kažem za tih koliko smo bili, 15-16 godina kod njega, da nikada nikome ni čvrgu nije udario. Sve je rešavao mirnim putem. Tako je rešavao i u državi.
mirnim putem. Ali to je ta njihova diktatura. Ali je na nas uticalo to, možda smo u to vreme drugčije mislili, ali on nije da dozvoljavao da se mi razlikujemo od bilo kog deteta u kraju. I s kim se druži. A ja nikad ne mogu kad Zlatica videla kineski, deca kineskog ambasadora, Užičkom idu na rolšuama, prve rolšuje se. Pa dedek, ja bih volila rolšuje. Kaže, imaju sva deca, nemaju, ne može. To je njegov stav bio. To je bio taj pristup. Nije nam ničim davo, imali smo šta da pojedemo, imali smo šta da obučemo, čuvala nas je ta njegova, od njegovog brata čerka, ta tetka Marija, to od ovog Franje iz Mađarske i tetka Saveta jedna koja je gore sa Apatina i tamo te okoline. I njih dve su bile, oba dve Mađarice, i onda kad hoće da pričaju, da mi ne čujemo, one pričaju na mađarskom. O, Bože, me se čuje, treba da naučiš mađarski da bi znao što one pričaju. A tu baš i nije lako. Ali su one vodile računa da nama bude sve kako treba. Ali nismo imali ni obezbeđenje. Išli smo u školu normalno koji sva druga deca. Išli smo u grad autobusom. Nije bilo prevoza. A vi ste čak i izgubili dve godine. Vi ste ponavljali razred kao sva normalna deca. Kao sva normalna deca. Iz današnje perspektive nezamislivo da, ne znam, sin gradonačelnik. Nema šanse. Nema šanse. Pa ne mora da ide na fakultet pa će dobije diplomu. Tako je. A ja sam prvi razred gimnazije ponavljao. Drugi sam oboren na popravni. Kad sam čuo da profesor moj kaže, ja stojim naslonjen na vrata od kabineta i čujem da on kaže iz latinskog jezika, taj neće mi ga on proći pa da zna da je deset, pa neće proći, doviđenje. Kraj. I onda mi je bilo, posle tog ekscesa mi je bilo zabranjeno, ja sam ga nokautirao slučajno. Slučajno? Pa slučajno. Na leto je. A nije, nego sam teo da mu otvorim vrata, a on je pre toga otvorio, pa je. Pa se sapleo. Jeste, otac me čekao pred školom. Jesi položio? Jesam. Pa kako prekomiću latinca na patas. Što ja mu kažem? I ja opet upišem ono što sam teo. Ja sam teo šumarstvo i šumarsku školu i upišem šumarsku školu u kraju. I sećam dobro kad deda kaže, ipak si svoj istero. Pa rekao, zar ti veruješ da sam ja različiti od tebe? To je tvoj stil. I očevi i tvoj. Iako i on otac. Opet zbog tog nekog stila njihovog i nerazmišljanja su došli u konflikt jedno vreme. Otac je čovek koji je svakoga štitio, onda danas svašta pričaju o njemu. Ja mogu da kažem da je to čovek koji nikad čašu razbio nije. Nikada. A ne nešto drugo. Znao je da se pobije. Ali je bilo situacija da je, na primjer, njegov vozač vozio ih i sad ko zvezde udario u drvo. I onda odmah pitaju, tata kaže, ja sam vozio. Tako da par situacija bilo da je on preuzeo i onda je došao da je da ga zvao kao ti ovo, on kaže, što ti pitaš? Jesi ti mene zvao da mi pričaš o nečemu što ja ne znam ili o nečemu što ja znam? Bilo je tako, tako, tako i tako. Bio sam tamo. I onda je odjedan put tu, ne, meni su tako rekli, kad su ti tako rekli, tata se okrene, izađe i nisu dugo godina razgovarali do 66. kad smo mi tražili da od dede pređemo kod oca da bi njih pomirili, to smo uspeli. I posle toga su bili kao mala deca. Ali to je meni u životu dobro došlo što sam ja posle toga, kakav sam bio, bio sam. I onda dođu informacije do njega, napravi ovo ovde, potuko se kod konja, pobaco tamo šta ja znam ovo, tamo napravi ovo, i on mene zove i kaže. Kaže, ostigla mi informacija za ovo, za ovo, za ovo, za ovo. Ovo ti je tačno, ovo nije tačno. Ovo ti je tačno, ovo nije tačno. Mnogo teže stvari sam priznao da jesu. Ili je bilo. A ne, meni su tako rekli. A tako su ti rekli. E, onda da se ja i ti pozdravimo. Lepo, to je bilo u Dovanovačkom zabranu. Ja se okrenem i odem. I odem tamo u taj deo kuhinje i uvatim flašu rakije i pijem. Kad u jednom trenutku on dolazi, ja malo dužu kostu sam nosim, mila me, ko se nešta kaže, ja sam ovakvu grešku jedan put napravio. Više neću. Od tog dana, samo me pita šta je to bilo. To i to. Ali zato sam imao poštovanje svuda gde sam radio, da je moj načelnik uprave kod vojske potpisivo sve da ne pročita. Svakom od ovih oficira je pukovnik Đekić čitao. To je Joškino potpisao. Ja znam da neću da prevarim, ja nikog u životu nisam prevario.
Ja živim na nekom poštenju na kojem sam vaspitan. Možda me to skupo košta u životu. Možda me i brakova i svega ostalog, i služba i sve ostalo, ali taj sam koji neće nikog da prevari. Nemam razloga da varam, nemam razloga da lažem, nemam razloga nikoga da mrzim. Nemam samo razlog da živim i da pokušam da napravim neko pomirenje u ovoj zemlji gde bi svi išli jednim tokom budućnosti. Pa nemojmo se vraćati na prošlost. Prošlost je prošlost. Mi treba da brinemo o budućnosti. Ja mi stalno o toj prošlosti pričam, o budućnosti niko. To je ono najgore. Ja sam pre neki dan bio kod Marića u emisiji. Tema je bilo nekad i sad. I tu su Voja Šešelj i Zukorlić počeli pričaju Crna Gora, topovi na Lovćenu, ovo, ono. Pa čekaj be ljudi, jesmo došli da pričamo. I sad ne može doći do njih, odreći da sam ja u jednom trenutku ustao i rekao voditeljki da vam kažem. Ja nisam došao da ćutim. Ja živim sam pa ćutim kod kuće. Ako i ovde treba da ćutim, onda da se pozdravimo lepo. Onda je bilo sedi malo. Ali onda opet dolaziš u situaciju da oni kao sedi, sedi, ali kad kreneš, moraš, dobiješ možda jedan kratak insert da možeš da kažeš, da moram da vodim računa o tome šta ću najbitnije da kažem u tih, na primer, 3 minuta, znam da će da me prekinu. Da, da, da si iskoristio. Onda sam im rekao, onda sam im otvorio, rekao da kažem nešto i vašoj demokratiji možeš pričati šta hoćete. Ali vaša demokratija je ovde napolju. Šta će vama pratioci, šta će vama obezbeđenje? Gde je moje obezbeđenje? Ja idem kroz grad ovako. Išao sam godinu dana autobusom, nikad me niko nije nešto rekao. A gde je vaše obezbeđenje? Pa onda, kad je Zukorlić imao onaj problem u Pazaru, Turci daju nalog da se Zukorlić uhapsi. A ko smo mi ako nama Turci naređuju koga ćemo od naših građana da uhapsimo? A to se danas naređuje tako. I dok god budemo to slušali, nema nam dalje da budemo načisto. Pa možda ništa se naređuje tako što imamo gomilu potpisanih tih sporazuma o međusobnoj saradnji, ovoga, onoga, pa to nekako prolazi kroz to sve. A ne, ja se slažem sa svim tim sporazumima o međunarodnoj saradnji, ali treba neke stvari staviti na pravo mesto. Ne, naravno. Nigde u tim sporazuma ne piše da mi moramo nekome. Jer taj koji je takav sporazum potpisao, kao što je Vuk Drašković potpisao, da strane trupe mogu preći preko naše zemlje i bez najave uraditi šta hoće. Te ljude treba hapsiti, osuditi na zatvor. To su ljudi koji treba da odgovaraju za svoje postupke. Ko je do sada odgovarao od političara za svoje postupke? Ko je odgovarao za predaju Kosova? Ko je odgovarao za bilo šta? Danas se busamo, to je bilo. Pa ako je bilo, krivca treba kazniti i staviti pred sud naroda, neka mu narod sud. Ko bi mogo da bude krivac što su predali Kosovo? Ko? Ko? Pa ko? Ko odavde, evo? Neko iz Demokratske stranke. Za predaju Kosovo? Za predaju Kosovo. Ali bilo je bombardovanje i mi smo morali Kosovo da potpišemo. Ne. Kosovo je okupirano pre njih. Sve, Kosovo je okupirano pre njih, onda je bilo sačekajte malo dok Boris Tadić dođe na vlast. 2 dana posle toga je počelo ovo što se događa na Kosovo. Da se ne lažemo. To je međunarodna alijansa. Mislite, tu je Ujedinjenih nacija prebačeno na Evropsku uniju i to je bio kraj. Jeste jedan od zagovornika? Da vam kažem nešto. Ja sam taj scenariju rekao već davno, jer sam u jednoj emisiji bio Aleksandar Vučić, bio je Vučila, bio je jedan novinar i ja. Još nekada ona, ne znam kada zvala televizija. Kad se ja njima rekao koji je to scenarij, oni su se svi smijali. A ja kad sam im druge stvari rekao, kad je Vučić otvoren u emisiji, rekao, vidi se ko ima gene u sebi neke koje treba poštovati. Meni treba, tad je on rekao, meni treba još 30 godina da tako nešto ukapiram. Ali je, to je istina. To tačno što sam rekao, to je ispunjeno. Ja sam znao da će to biti Ujedinjene nacije, pa će prebace vamo da mi ne bismo reagovali, a mi nismo reagovali. Ili neko nije smeo da reaguje zato da bi bio poltron onih koji ga plaćaju. Šta su radili? Koliko para izneto iz ove zemlje? Kad će to da otkriju? Kad će to da otkriju? Šta je sa Kiprom? Ništa se ne priča nikad više o Kipru. Samo se tračari o Kipru. Tračari se i zato je Borka izgubila glavu. Možemo u kafanama će, možemo da pričamo o Kipru non stop. Zato je Borka izgubila glavu. A ja vrlo dobro znam koja je situacija bila sa Kiprom. Kipar je, kad su naši tražili, Srbija, Republika, tražila izveštaj o deviznim sredstvima u Kiparskoj banci. Prvo,
Oni su odgovorili, evo vam podaci, ali ne za Slobodana Miloševića i za SPS, nego za sve partije, svi su imali ogromne pare na tim računima. I onda se pojavio... I kad je to trebalo da bude objavljeno, molim, taj ko je to sve znao, ako ga su ucenjivali zbog toga, kad je Borko odlučila tako i stradali, šta mi dalje da pričamo? Te pare su iznešene nešto u Moskvu, nešto u Južnoafričku republiku. Ko ih izneo? A ko ih izneo? Znaju oni koji treba da znaju. Zašto je poginao, zašto je ubijen Žika Petrović, direktor JAT-a? Zašto je ubijen Pavle Bulatović, ministar vojske? Pa šta kažete, koji je režim zapravo izneo pare? Koji je režim? Ovaj koji je prethodni, koji je nastupio? Svi po redu. Svi po redu. Aha, hoćete da kažete kogod je... Pa svi po redu, pa svi po redu, da se ne lažemo. Ništa se nije tu promenilo. Kod nas se ne menja ništa u državi, da budemo načisto jasni. Samo što šofer dođe za šefa, a šef dođe za njegovog šofera. I opet su na funkciji. I tako se menjaju. Tako, sve idu u krug. Pa pogledajte sastav Skupštine Srbije. Svi isti ljudi godinama. Svi isti ljudi godinama. Pa dobro, ima par nekih novih, mladih lavova. Ima par mladih koji, eto, zato i nema kvoruma, pa zato ti mladi ni ne dolaze, malte ne. Mnogi ne dolaze na sednice. Bez nas nema kvoruma ni jedan dan. I nemoj da se lažemo, onda se zna. Ne možemo mi, mi svi moramo da dođemo, nas 23 i ovih palminih 5, to je 28, mi smo prisutni, njima ne dođe po 40 i onda nas broje, ko ovce, da li smo svi tu? A sramota. Sramota, ali to mora politika da odredi. Ja kažem, šta ako mi jedan dan se dogovorimo i da ne stavimo kartice? Neće se ni održati sednica. Evo sad, pre par dana, to se nikad... Sat vremena. Mi čekamo da li će dva poslanika od negde da se stvore. Naši su tu, osim ovi koji su u službenom putu. Da li će dva, da dobijemo kvoru. Da dobijemo kvorum za glasanje. Sat vremena sedimo ko budale u sali, čekajući. A to nama koji gledamo u strane, znači građanima ove države, izgleda kao obična farsa. To je neverovatno. Čini se da uopšte tu zapravo niko ništa ne radi. Da se tu samo neko nateže sa nekim i da se tu kradu neke minute da prođe neko vreme. Pa to jeste, ja kažem jednu stvar. Mene je sramota što sam u tom miljeu samo zato što vidim da to... Glasa se onako kako se dogovori. Kao da niko ne sluša argumente drugih, kao da uopšte nema mogućnosti da... Da kažem nešto, što se tiče opozicije. Opozicija priča, nemaju medijski ovo, a po ceo dan pričaju tamo u Skupštini i iznose stvari koje nemaju veze sa temom o kojoj se priča. Znači, nema veze, sad je zakon o tapetu u vojsci, šta ja znam, oni pričaju o ovome, onome. Njima je to politički marketing. Onda kad je prvi dan, utorak i četvrtak, poslanička pitanja, isto postavljaju pitanja koja treba. Ali svaka nova sednica postavljaju sva ista pitanja koja su postavili na prošloj sednici. Eno Zoran Živković, 62 sednice, ista pitanja postavlja. I čita ih još. Pa valjda je mogo da nauči bar nešto od toga. Pa je li dobio odgovor ikad? A nije ko da mu odgovori. Pa šta? Pa ko da mu odgovori? Hoće da mi proglasimo Jermene ili šta ja znam, ili Turke, da su bili genocid nad narodom, Jermene, šta mi imamo s tim ljudima? Daj bre... To je bilo neko silno glasanje po Savetu Evrope i pojim institucijom. Ne, oni postavljaju pitanje za predloge zakona. Zakone koji će biti usvojen u jedno određeno vreme, ali ne možeš sad u ovo određeno vreme kad ti moraš da vodiš kako ćeš ove hitne zakone da rešiš o vojsci, o pravosuđu, o policiji, o sudstvu, o školstvu koje smo sad usvajali. Oni traže da se tu ubaci, šta ja znam, pitanje Sava Male, pitanje ovoga, pitanje ono, to je samo njihov politički marketing. Iako će to jednog dana sve doći na dnevni red, ali oni to znaju. Ali zato svaki od njih drži po 20 tih predloga i dok on to iščita mi izgubimo. Nikada nije bilo da se prvi dan, znači usvajanje dnevnog reda traje ceo dan. Da traje ceo dan, ali to samo zato što oni imaju te predloge koje znaju da neće proći.
Ali ako već znaš nešto da neće proći, predloži nešto što je od toga, od tih svih predloga, na primjer, koji bi, od ovih 180 predloga koji su imali, verujem da samo 4-5 bi mogli eventualno da budu stvarno predlozi koje bi trebalo usvojiti. A to su predlozi što se tiče nasilja u porodici, što se tiče, šta ja znam, pronalaženja dece, što se tiče ovih društvenih normi nekih, ali neke stvari nema, zašto. Ja znaju da to neće proći. Pa ne, čovjek bi očekivao da se stvarno ljudi slože oko takvih stvari, kao što je nasilje u porodici, kao što je zaštita dece, kao što su neke opšte stvari oko koji bi trebalo zaista svi da se slože. Oni znaju da će to doći, jer je to u programu da bude na dnevno. Oni znaju to, ali oni ostavljaju na narod. A onda kad dođe dan za glasanje, njih nigde nema, jer... Pa čekaj, izvinimo, tako sam ja nešto predložio, ali osnovni red da sedim u sali i da stisnem dugme za to što sam glasao. Ne. Kad je glasanje njih? 5-6. 5-6 ako ima u sali. Do 10. I kraj. Dakle, šta je to onda? To je samo ismevanje naroda. Ismevanje onih koji ih plaćaju. Pa to je ono što vam kažem, zato što deluje kao što se ovde dešava. No. Znači, parlamentarci, poslanici srpski, budete zabrinuti zato što Josip Broz nije zadovoljan radom parlamenta, a mi sad idemo na reklame i vraćamo se da pričamo o nekim drugim stvarima. Bez ustručavanja. Vratili smo se u bez ustručavanja. Gospodine Broz, druže Broz, znala sam da ću ovo da uradim. Recite mi, molim vas, malo pre ste rekli da je SPS s kojim ste nastupili zajedno na izborima i na njihovoj listi i sarađujete očigledno, sad i malo šire, dete komunističke partije. U redu, ideološki to. Kako ste gledali tu socijalističku partiju u vreme Slobodana Miloševića? Ne sjećam se da sam zapazila neki baš... U to vreme, nažalost, ja nisam gledao mnogo dobro, jer... Neko ko me žena pokomanduje, za mene nije političar, da budem onoče jasnije. Tito se od Jovanke razdvojio, baš od toga što je u nekim situacijama pokušala da ga savjetuje nešto, on to nije dozvoljavao. Znači, gde god žena komanduje, tu nema leba. Ali je jedno osnovno da smo mi u ono vreme učeni, školovani, sve smo imali. Ja sam na jednom mitingu rekao za Palmu. Ako da vam kažem nešto, zašto je najuspešniji privrednik u Srbiji? Pa zato što je školovan u našem vremenu, bio je gardista na Brionima, kod Tita. Takvi ljudi ne mogu biti loši. Znači, to je neko nasljeđe onog vremena gde smo bili poštovani, gde smo imali sve. Gde je deda vodio računa o svakom građaninu ove zemlje. Bio je kabinet predsednika, na hiljade prepiski su stizali tu. I mnogi je rešio u pozitivnom smislu. Neko je izmišljio zakon da ne može koze da se drža. Eto, na primjer, jedan seljak je poslao pismo Titu, ne daju mi da držim koze, ja živim u takvom području da ne mogu ništa drugo da držim. On je odmah rekao, dajte čoveku bre da drži koze, jer tu nema šta drugo, tu ovca ne može da bude, ne može krava, ne može ništa. Znači, vodilo se računa o građanima zemlje, vodilo se o svemu. Mnogo stvari je bilo koje su bile na kraju krajeva veoma važne ljudima, ali se o njima vodilo računa. Jer smo gradili posle zemljotresa Skoplje, Banja Luku, Crnu Goru, sve to. Ali to je neki znak. To je neki znak solidarnosti. A sad nam je žao da damo za neko dete tamo koje je bolesno od leukemije. A dajemo tamo za koje kakve druge gluposti velike. I šta ja znam. To su neke stvari koje moramo da rešimo. Koje moramo da vratimo na pravi put. Ja ne kažem da je Tito bio idealan. Komunizam, taj deo prošlosti ima mnogo negativnih stvari. Ali ja pozivam svakog, evo i sad ovog trenutka, političara, neka dođe, ako ima hrabrosti, da sedne preko puta mene, da uzmemo dva lista papira, ja ću pisati šta je bilo dobro, a on nek piše šta je bilo loše. Još se ni jedan nije javio, niti sme. Jer ja mogu da popunim jedan i po list, dva lista, on ne može ni jedan. Eto je ono. I to je razlika između onog doba i današnjeg doba i onog čoveka koji je vodio ovu državu, koji je mudrom politikom uspeo da bude između istoka i zapada, koji je nas vaspitao da se živi od svog rada, a ne od prezimena, i što nam je kasnije, možda je nama kao deci to smetalo, jer nismo mogli dobijemo šta smo hteli. Ali mislim da je to jedina prava politika koja je nas dovela do toga da svi radimo,
da smo svi bili zaposleni, da nismo živjeli od toga, da nismo razmišljali o tome da će neko da nam pokloni ocene ili da moramo da kupimo diplomu ili šta ja znam. Znači, nešto što je taj čovjek ugradio u nas i mogu da kažem hvala mu, jer je učinio mnogo. Nikad nas nije tuko. Nikad. A to je dovoljno znak kako je bio čovjek. A danas priču, ja sam rekao Titu, lažu. Prvi onaj tempo je rekao, ja sam Titu na Brionima, rekao to i to. Laže. Ja sam bio prisutan kad je to bilo na Brionima, pod šatrom, kad je on pitao, druže, Tito, šta ti misliš o tome i to? Tako su se oni uhodili prema njemu. A sad ispada da su mu svi maltene davali savjet ili ovo ono. I njega su, pošto je bio zauzet međunarodnom politikom, uvek zvali kad dođe do nekog konflikta. To je bilo demonstracije 68. To je bio Maspok 71. To je bila situacija na Kosovu posle. On je o Kosovu čuo od mene. 79. godine kad smo otišli na Kosovo. Od mene čuo lično. Šta sam mu rekao? Pa rekao sam mu, prvo na putu za Kosovo imali smo magarca koga su postavili na put i sa slikom njegovom ispod repa. Ja sam pucao u tog magarca, prvo sam policiju zvao da ga skloni, niko nije teo od njihovi policajaca. Šta su magarca sa Titovom slikom ispod repa? Da, ispod repa. A ja sam išao kao prethodnica i onda sam ja pukao i skinuo magarca i sad ja kažem ovim policajcima, sklanjajte to, niko nije teo da se... Međutim, tu je sad drugi obezbeđenje, bila vojska. I onda se vojska dotrčali, onda ja javio, sačekajte malo. Onda smo došli posle u Peć, Priština, dobro, Priština smo bili. Tu se on oduševio sa mnom iz jednog razloga što je uveče, evo, on obično se gleda film. A ja kao službenik službe i tu sve moji ljudi koji rade tu i u 8 sati dolazi kod mene admiral i kaže, drug predsednik te zove da gledaš film s njim. Rekao, pozdraviti njega i reci ovako, dok on ne legne na spavu, dok mi njega ne obezbedimo, ja ove ne mogu, pogotovo što je bilo neko svetsko omladinsko prvenstvo, ja ovo ne mogu da napustim. Da bi kasnije, kad je došlo do razlaza s Jovankom, on onda rekao, od današnjeg dana ti si tu i kraj. I ja sam bio tu, do zadnjeg dana, do sahrane. I danas mi pričaju, Tito nije tu sahranjen. Tito, u taj kovčeg neke tamo bivše policijske džukele, kako ih ja nazivam, kažu, tu je stavljen pesak. Nije stavljen pesak, kao da se ne usmrdi. Nije stavljen. I ja sam ga svojim rukama ubacio u kovčeg, limeni. Pa je kovčeg zavaren da ne bi se osjećao miris, pa je ubačen u drveni. Nemo meni sad neko priča. Drugo, nisam se odvajao od kovčega, od Ljubljane do Beograda, do kuće cveće. Nijednog trenutka? Nijednog trenutka nisam bio dalje od 10 metara u Skupštini. Tu sam bio non stop stajao, nisam ni sedeo čak. Nudili su mu stolice, ali kad sedim na stolici ne vidim, pošto je kovčeg višli, ne vidim šta se događa s one strane. Otprstio sam ga do kuće cveće. Svi su otišli. Posle toga sačekao sam u 2 sata noću. Kad je ta provizorna ploča koja je bila stavljena iz 2 dela zbog kompletnog brže reagovanja, došla je dizalica, podigla krov i stavila tu stenu od 9 tona. E pa ako je neko to uspeo da podigne, onda svaka mu čast. Da, to je jedini... Drugo je laž da je onaj prsten što je dobio Staljina, da se pojavio na aukciji, ja znam ko je pravio falsifikatom prstena. Taj prsten sam mu ja stavio na ruku, jer to je bila njegova želja. Sahranjeni s tim prstenom? Prsten je na njegovoj ruci. A pojavio se isti takav Titov prsten na aukciji, ne znam gde. Ja znam ko ga je pravio. Znam ja tačno ko je pravio. Onda, kradu se stvari iz muzeja. Je li bila krađa satova? Svi satovi pokradeni. Jedan od tih satova je najskuplje prodati sat u Švajcarskoj za 3.320.000 švajcarskih franaka, koje je on platio 350 švajcarskih franaka 50 godina, jer je to Fitek Patek sa nekim novim vremenskim, ne znam kako. Da država ne reaguje na to. A znate kako se radi? Slike pokradene. Ali evo kako rade ljudi. Dođe u neki objekat, vilu, gde dobije na korišćenje, tu su originali, šta ja znam, onda se pozove neki od falsifikatora, on napravi isto to, on ovu skine ponese, ovo ostaje na zidu, i onda se te slike prodaju po svetu. Stalno se nude. Šta je s puškama? Porodica ne može ništa da nasredi. Po zakonu i po svim
međunarodnim propisima, ordenje koje dobije čovek za života pripadaju naslednicima. To kod nas ne važi. Ali šta da ja pričam kad meni sudija, pred sudija koji sudi, kaže, posle suđenja, kaže, Joško, sačekaj. Kaže, ja sam morao da presudim da niko ništa ne može. Rekao, što? A kaže, i ti ja znamo da to pola fali. Jedno su papiri što piše na papirima. Ja ako to presudim prema papirima, vi sutra ćete tužiti nekoga. A to nismo uzeli ni ti ni ja, to je neko uzeo iz vlasti koji ima ključeve od sefova. A kako je uopšte moguće se desiti takva stvar? Dakle, svi ti predmeti su ostali posle Tita na mestu gde on živeo, jel? Znači, sve to bilo na jednom mestu. A sve je to bilo na jednom mestu. Tu je bilo bezbeđenje, tu je živjela Jovanka još uvek, jel tako? Ne, nije, ne, ne, to je Jovanka ranije, je prebačena gore. Ali sve jedno. Znači, bili su ljudi, bilo je bezbeđenje. Moralo je to da bude popisano, valjda je postojala lista svih tih stvari. Koja lista? Pa dve godine su se svađali ko će ući u komisiju za otvaranje sefa u okrugloj zgradi. Dve godine. Jer su svi teli da budu u komisiji da vide šta još mogu da maknu. Ako ja Marka Miloševića nađem u lovištu gore u Vojvodini, da nosi dve puške, oba dve puške nose, bar da je skino to, sve puške su imale ovako, kao papirni jedan, tu im je broj bio napisan i ceduljicu, kad vidim da to nosi. Marko Milošević. Marko Milošević. Pa jeste ga pitali? Šta da ga pitam? Otkud ti tvoje puške? Jeste, došao je unutra i rekao ovako ome čoveku koji to vodi, Boro, tera je ovu žgadiju napolje. A ja doveo sve sudije Vrhovnog suda, sudije iz Srbije i Vojvodine, u lov. I on kaže, treba još bebe. I ja kako sam sedao, ovako samo spuštim, rekao, šta hoćeš ti? Rekao, nemojte, roknem sad ovde, rekao, nećeš maknuti. Sad on mnogo hrabar, a dve ženske mu idu pored njega. On mnogo hrabar, pa se okrene, a obezbeđenja više nema. To su moji prijatelji, svi su izašli napolje. Pa je na rikverci zašao nam. Koji crkve u nas? Pa molim lep. Ja ništa nisam imao, ali to ajde, ako zna, ako ima hrabrosti, neka kaže. I on sam spustio ruke. A nemam ništa. Puška mi u šoškama tamo. Prema tome, tako su se razvlačile stvari. Otvara se izložba. To je jedini put kad su me pozvali u Muzej istorije Jugoslavije. Na otvaranje izložbe oružja. Od 167, koliko navodno imaju na spisku, bilo je 60 i ne znam, par komada, ja lepo kažem, rekao, a šta je sa ovim ostalim puškama? Ne, kaže, to su samo po jedan primjerak, ako ista marka, ista puška, po jedan primjerak. Rekao, što to pričate? Ja novinarima sam rekao, ovo nije istina. Gde je puška ta, gde je puška ta? Ja sam sve to znao, sve oružje što on ima znao. Gde je puška ta, gde je ta? Nema je nigde ni u katalogu, ni ovde. Pa ne znam to, onda se kaže, tad mi nismo bili tu. Nikad me više nisu zvali na otvaranje izložbe u istom muzeju. Jer ja znam istinu. Ja znam istinu i mogu da je kažem, ja se ne bojim i novinarima će uvek da kažem. Kamere koje je on koristio, fali tu. Da, fotoaparat je zapravo i kamere, pošto on volao to. Da ukradu ordenje Jovanke Broz sa groba. Da onaj čuvar pokrade tamo zlatninu i šta ja znam. Tako se čuva. A kako, znači, on je sahranjen u kući cveća. Da. I šta je ostalo, šta ima tamo? Tamo je isto neka postavka, tu postoji memorialni centar. Ima štafete i spomen sobe i doviđenje, nema ništa. Znači, u suštini, sve najvrednije stvari su, ne znam se gde su. Ne znam. Mene su, bio je tu predstavnik Rusije koji je pitao šta je sa sabljom koju je Stalin poklonio. To je neka čuvena sa nekim dijamantima. Jeste, sa dijamantima, ovo ono, šta je sa, ne znam, još par stvari. Ja sam rekao, ne znam. Ja ne mogu da garantujem za ništa. Ja znam da je ta sablja bila otuđena. Da je bila data jednom od visokih državnih rukovodioca. Pa onda, kad je Ljiljana, kako se preziva, da mi je koja je bila prvi kustos muzeja, htjela ponovo da pravi tu postavku, onda je ona zvala sve te kod kojih se znalo gde se šta nalazi, a i mnogi stvari nisu bile tu. E onda je, na primjer, na tablu stavila ovde ovaj predmet, a ovde, pored toga, predmet ne zna se kod koga je ili kod koga je. Ono imao strašne probleme. Njoj su pretili smrću. Pa smo morali tamo, ja sam organizovao ove iz garde, da ipak kako treba pomogni ovom. Ali je samota.
Ona je htjela da napravi jednu pravu izložbu da svi znaju. Kakvi to je bilo, Audrey. Žena je napustila posle, šta će, pa neće tu. I to se menjaju, to se menjaju direktori muzeja i ovo ono, i nemoj meni neko da priča. Sve je pošteno. Pa jesu sad pokradeni oni knjiga utisaka, listovi koji su u Španiji prodavani. To je potpuno nevjerovatno, zaista, ali očigledno je tako, da. Pa nema tamo ko da obezbeđuje to. Pa ne znam, i po ambasadama. Najpošteniji čovjek koji je bio tamo, mali Zoran, koji je od prvog dana bio tu. Inženjer elektrotehnike koji je od prvog dana bio pored groba. Njega su sad stavili dole da prodaje karte. Ne, ja sam zato što sve da. Zna. Da, pošto zanimljivo, mislim, to kad kažete da sve je opelješeno, bukvalno. Opelješeno. Pa te zgrade naših ambasada po svetu. I sad bili su naravno SFRJ ambasade i bili su veoma bogate, veoma lepo sređene i tako dalje. Oni, to je sve nestalo. Iz ambasade u Vašingtonu niko ne zna gde tamo neki srebrni esajg, neke umetnička dela, ničeg nema. Znaš. Kad je bilo, ne, u redu, ali hoću da kažem da sad odgovor za novinare ne postoji. Ne postoji. Gde je to? A ne može zato što mora da uđu nekome u creva da kažu to je taj ukrao. Čak neke banalne stvari, tipa u Palati Srbija, tako se sad zove, nekad je bila Palata Federacije. Ja, pošto sam novinar, bila sam tamo 1000 puta na nekim konferencijama za novinare i svojevremeno se kafa tamo, kad se posluži novinarima, služila iz ovih šoljica za kafu i SFRJ, koji su imali ovako male grbove SFRJ, sve jeste, u krug. Okruge. I sad, meni se to jako sviđalo, te šolje, uvijek sam bila oduševljena kad dobijem da pijem kafu iz njih i dođem ja tako, nisam bila, na primjer, 2 mjeseca, 3 tamo, dođem i dobijem kafu iz nekih običnih šolja. Ja kažem, gde su one divne šolje, šta je ovo, zašto nam ovo služite? Pa zovu mene da ja kupim. Kaže, nestale su. Ja sam kupovao to. Jel su to te šolje? Šolje onako koje... Onako kao pozlaćene sa... Šolje su, u kući što su bile, to ja znam. To je od kobalta, sa njegovim likom. Znači, šolje za kafu, sa onim za šećer, za belo mleko, šta ja znam, komplet. Dobro. To je bilo 6 u svoje vreme. Ja se sećam, ne mogu nikad, u Belom dvoru je to služeno i to je moj sin razbio jedno. Da bi ja pre par godina, zove me čovjek, hoćete li da kupite to, reko hoću, da dođem da vidim. Sa 5 šoljica. Znači, to je to iz kuće. Da bi se u razgovoru ispostavilo da je to rođak čoveka koji je bio adjutant u kući. Pa da. Ja sam to kupio i to za skupe pare sam kupio. Pa sam kupovao te čaše koje su na prijemima služene, ono sa grbom SFRJ, no imam kuću. Da, pa to su te zapravo. Pa to su te. Aha, za prijemima. A sve sam ja to kupio. Sve sam to morao da kupim. Zašto? Šta je sa stvarima iz Užičke, kad je on otišao u bolnicu? Posle toga, sve pokradene. Ko je ostao tu kad je on otišao u bolnicu? Vi ste otišli sa njim. Vi ste otišli, ne, da? Ostala je Jovanka u toj zgradi, ali ostaje osoblje. Jovanka nije mogla koristiti celu zgradu, niti je to nje interes. Ali ovi koji su koristili, ja pa kad sam ušao jednog dana i video da su tu zavese koje su progorele, da su tu one mušeme, one, šta znam... Da, raspad potpuno. Jeste, sve, raspareno, izgorelo, da nema ni jednog upaljača koji je bio, ni jedne olovke koje je bio, nema... Parker olovku koju sam ja njemu poklonio, stalno stavio ispred njega na stolu, nje nema. A da ne pričam dalje, ništa što je bilo... A koliko vremena je prošlo od trenutka kad ste vi bili poslednji put sa njim tamo, do trenutka kad ste došli ponovo i vidjeli da je sve ruinirano? A to kad je Jovanka izašla iz kuće, onda sam vidio da je to sve u stvari pokradeno. I to se posle prodaje okolo, po gradu, po ovome, onome. Kažu da vam je Tito kupio prvi automobil. Jeste, kupio i meni, i Zlatici, i Miši. I to je nakon 18. godine. Pošto on nikad nije teo nama neki gotovinu da da ili ovo ono, nikada. On je rekao radite i ovo ono. Onda je nakon našeg, u stvari, polaska na fakultet i Zlatici, Novi Mog. Onda je kupio za nas troje automobile. Meni je kupio onaj Prince NSU 1100. Zlatici je kupio onoga Volkswagena Bubu, a Miši onaj Rol 80 što se u Sarajevu proizvodi i to nam je kupio i rekao nam je ovo vam je sad i doviđenje. I nemoj više traži. I u redu je. A jel imate danas nešto što ste dobili od njega, a da niste morali da kupite od nekoga ko je preprodao? Pa Boga mi nema, ukraden mi je sat, ukraden mi je pištolj.
zbog nameštene igre oko nekog nasilja u porodici, oduzeto mi je oružje, ali ja sam len da odem da uzmem to, imam to jedino oružje što sam imao, to ću da vratim, ali nema problema, ne postoji nikakva prepreka da ja to dobijem, ali u tom trenutku su oduzeli oružje, ovo ono, pa sve to namešteno bilo, sve to namešteno. Sad nestane iz kuće, prste nestane iz kuće. Kako može kad su vrata zaključene? Pa da, ali ako je bilo tamo i ako je bilo puno ljudi uvek, pošto shvatam nije da je... Nije bio niko. Niko? Niko, nego moja bivša supruga i ćerka. A recite mi, pošto sam čitala tako o vašem odnosu sa Jovankom, činilo mi se u početku u nekim vašim ranijim izjavama da niste bili baš u najboljim odnosima. Čak ste pričali kako prvi poklon koji ste dobili od nje ste bacili preko ograde, dobili ste bicikl od nje, pa ste bacili, nije vam se sviđalo da komunicirate s njom. Ali ste kasnije, kad je Tito umro i kad je ona ostala tako sama i sklonjena, nekako čini mi se da ste ublažili taj stav i na kraju... Pa normalno da sam ublažio, imao sam dosta primedbi na neke njene ponašanja, ali to ostaje moje neko razmišljanje ovo, ali neću da dozvolim da neko ženu koja je tolike godine provela s njim omaložava, da priča gluposti o njoj, da laže, da je pusti da živi tamo u onom, ono je gore nego ruina iz Drugog svjetskog rata. Otpadaju plafoni, ovo ono. Dobro, ona nije htela s nikim od nas iz porodice da kontaktira, ali ja nju potpuno razumijem. Pa smo mi odrasli kod nje, Zlatica i ja i Miš. Da, da, pozatim. A to te priče da je ona pokušala Tita ovo ili ono, to su laži. Ona je bila žena koja ga je volila do Boga. Ali to je prešlo u paranoju. I ona je u svakom gledala neprijatelja njegovog. I taj njihov rastanak je došao baš zbog toga što je mislila da su oko njega neprijatelji, pa dala predlog ti generala liče na njeni koji treba da dođu tu na neka bitna mesta, što on nije trpeo. Što on nije dozvolio. I tu je puklo među njima. Jer on nije dozvolio da se ona meša njemu u politiku. On je par puta rekao, evo ti kuća, pa tu ti vašari, koga hoćeš, koga nećeš, od osoblja ovo. Ali u politiku se ne meša. On nije dozvolio to. Ali žao mi je što je država tako se ponašala prema njoj. Što su je maltretirali. Pisala je ona memoare, ja to znam i službu. Tražili su oni i to nisu našli. Ja znam kod koga se to nalazi napolju, daleko u inostranstvu. Verovatno će jednog dana se pojavi. Ali takav način ophođena prema jednoj ženi koja je toliko godina bila supruga predsjednika države, a moram da branim to. Moja obaveza da nju branim u svakom trenutku. Bez obzira da li je u pravu ili nije u pravu. Ali ako on nije hteo da se razvede od nje, i oko sahrane. Jedino što u životu dobila, dobila da je sahrana 2 metra od njega. Eto, to je sve što je mogla da dobije. Da. Oni su zapravo od 77. nisu živjeli zajedno. Odnosno razvoj. 77. da. Tad je došlo. A nisu si ikad vidjeli posle, nisu se viđali te 3 godine? Ne, nikada. Kad smo dolazili sa puta, ako je trebalo nekog sačekati, onda on je noći u kući cveće, tu je spavao. Tu je spavao i sačekamo nekoga, onda se ide Karađorđe, Obrion ili nije bitno gde. A 79. smo stajali na terasi Nikola Ljubičić, on i ja, kad se pravila ta ovalna zgrada. I on pita, Nikola, šta se ovo radi tu? Pa kaže, druže, predsjednice muzej. A on kaže, mauzolej. Kaže, Nikola, ne, kaže, muzej. Ne, kaže, ovde hoću da mi sahrani. Ti pokazuje mjesto gde hoće da bude sahran, tu je i sahran. Znači, izabrao je baš ono mjesto. Jeste tu. Jer tih 3 godine malo se dolazilo u Beograd, već je nam se bilo po Brionima, po putevima, Karađorđevo, šta ja znam, Igalo, ovo, ono, ali tu se nije dolazilo, baš da ste nesretni. To je ono. I onda je bilo priča kao obezbeđenje nije dozvolilo da ona njega poseti u Ljubljani. Nije tačno. On nije dozvolio. Jer ja sam došao, pošto su moji ljudi bili isto tamo na vratima i ovo, ono, i dolazi moj čovjek i kaže, Joško, ti znaš da je Jovanka napio? Reku, molim. Kaže, Jovanka napio. Ja dođem kod adjutante i kažem, jeli, Jovanko, ti znaš da je Jovanka napio? Pa znam. Jesi ti njemu to rekao? Pa kaže, ja to njemu ne sam da kažem. On je rekao da se ona ne spominje u kući. Rekao, ti kažem, ovo je posebno, dužan si to da kažeš. Ja to ne sam da kažem. Ne smiješ da kažem, dobro, ja u sobu uđem i kažem, Jovanka je napio. Hoćeš li da je primiš ili nećeš? Kaže, ja sam svoje rekao, razume, vozača mog,
moj avion, nazad za Beograd, izvolite, doviđenja. Ali to je tako tužno, toliko su se voleli, kažete, svi kažu. Pa voleli su se, ali to je njegova neka tvrdoglava, to je imao i sa ocem mojim. Pa neka tvrdoglava se, ja ne znam, mislim. Drugo, imao je veliki pritisak rukovodstva da se razvede od nje, da je onda razne su stizale do njega neistine, da je ona špijun, da je ona, ma nema pojma, ona ništa, žena volela ga ko Boga i prešla u to u paranoju. Ali druga stvar, celo rukovodstvo je bilo protiv nje, jer onaj ko je sa strane mnogo više čuje nego što čuje onaj ko razgovara. Njih dvojica razgovaraju, da se čuju diskusije, ona stoji sa strane pa čuje sve te diskusije, tako je bilo i za vreme Maspok. Aha. Isto u Karađorđevu, ona je čula sve, jer ovi izlaze pa se dogovaraju, ona tamo sedi kao u holu, ne zainteresuje, sve čuje i ona njemu to prenese. Znači, to je njima smetalo i to su glavni bili Ljubičić, Dolanc, koji su bili, da ne kažem koji šta, da Ljubičić sedi s nama 79. godine u junu mesecu u Mitrovcu na Tari. Sedi Ljubičić, deda, ja i onda ostalo u kosti. I deda kaže, vidite onu kuću preko puta. 43. godine, datuma tog i tog. Ja sam bežao iz Bosne na konju, dolazio za Srbiju. U toj kuću sam svratio da vidim da može nešto se. Tu je bila žena, tako se zvala, sa sinom, tako se zvao. Datum, kaže. Ali kaže, seo sam tako da vidim brdo ko će se pojaviti. Ali meni je odmah sumnjivo bilo, čim u kući nema muške glave, kaže, bilo je sumnjivo da li da su tu verovatno ovi druge strane. I kaže, taman sam počeo da jedem kačamak, kaže, kad ja pogledam, a ono šubare na brdu. I ja na konja i ovamo preko. I ta isti Ljubičić kaže, da li je moguće da čovjek ima tako pamćenje i tako mene? Da, da se sad... Da bi šest meseci posle njega, u junu mesecu 80, ne u junu, u septembru mesecu 80. godine na televiziji ja gledam, kaže, pa to je već bio jedan senilan starac. Pištolj sam teo da uzmem da pucam u televizor. Pa je to taj čovjek koji je bio? Da, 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 da. Je to taj čovjek što je tad govorio? Pa da, pa to su ovi što se... Eno, ima to sve zapisano, to su ovi ljudi pisali u knjigama ovih koji su tu bili prisutni. Ima zapisano tačno, nekako se zvao što je pisao, sve tu bio prisutan. Izašla je njegova knjiga. Tačno se to seća. I tačno je zapisano da setio imena, prezime, ja sam ne sećao imena te žene, ni njenog sina, ni datuma, ni ništa. On se setio u 87 godina. Vi kažete da je ta paranoja Jovankina, da je prerasla u paranoju u nekom trenutku, a jel mislite da možda s njenim paranojom ima veze to što se pričalo za njega i za njegove eventualne afere? Nema afere, da se ne lažemo. Ne kažem ja da su bile, ali pričalo se jeste, to je činjenica. Afere su bile kad je nekome odgovaralo, danas to najviše pričaju, pogotovo oko ovih maserki koje nema veze. Nikakve to ja vrlo dobro znam, to onog puta bio tu priču, to što ja znam, kakav je odnos bio, to je Jovanka izmislila, baš zbog te... A onda ono što je bilo priča o Gertrudi Munitić. Da, to je bila glavna priča. Glavna priča, a ja ću da vam kažem šta je. Gertrudu Munitić je vodio stalno admiral, onaj koji je pre bio Tihomir Vilović, to je bila njegova. I gde god se išlo, on je vodio. I ja čujem tu priču jedan dan u Beogradu. On na Brionima. Ja došao u Beograd, se presvučem, a kaže ovaj to. I ja dođem na Brione, a reko Švalerčina. Reko ti Gertrudu. Koju kaže Gertrudu? A reko Munitić. I on počne se smije. Kaže opet neka priča. E reko sad ću ti reći. Tu Gertrudu Munitić je vodi sa sobom admiral Tihomir Vilović. To je njegova švalerka. Istog trenutka je Tihomir Vilović bio smenjen i postavljen onaj Zvonko Kostić koji ga ispratio. Koga su isto na VMA je umro čovek od upale bešike. Zvonko Kostić, onaj što je nosio ordenje i ono sve. Umro je na VMA od upale bešike. Čovek koji sve znao. Jeste se vi, kad ste u ranijih godina, to kad ste živjeli kod Tite Jovanke, kad ste bili dečak i sve te godine koje su sledile, koliko se ta čitava porodica, prosto vi ste na sve strane, kako je Jugoslavija otišla, tako deo porodice je ostao ovde, deo porodice je raštrkan svuda, a deo porodice je u Hrvatskoj. To je ova strana... A deo porodice, da, Miša je u Hrvatskoj, Edvard je u Hrvatskoj, Svetlana je u vas polusestre u Bosni, nešto, pa više i nema
njegove braće nema, bio onaj brat u Mađarskoj, Franjo. Da, da, mislili smo više na ove naslednike, da. Da. Kad ste vi bili mlađi, jeste svi družili tako porodično, jeste imali te skupove? Svakog 25. maja, to je bilo obavezno, ali tek kasnije, od 76. godine, kad je prvi put bilo porodično družina, ona slika što je izašla u novinama. Da, koja je svuda, da. Ona slika, a pre toga smo samo bili tu Zlatica, Miša i ja. Jer on je u principu priznavao nas jedine kao Žarkovu i Tamarinu decu. Aha. Posle je žena koja kako bilo. Posle su se pojavili kad je pomirenje palo između Žarka i njega, onda i Svetlana pala, počela dolazi i šta ja znam, dobro, Edvard je pobjegao za Hrvatsku i vama tamo. Ali svi oni pričaju priče. Ja sam proveo ceo radni vek pored njega. Celo detinjstvo sam proveo kod njega. Pa vi ste zapravo od svih članova porodica, od svih naslednika nekako najviše vremena ja sa njim proveli. Posle završetka fakulteta radio na Belju. U stvari radio sam na Belju i završavao fakultet ovde, znači lovišta gde on dolazi. Posle sam prešao za direktora vojnih lovišta u Jugoslaviji. Znači Karađorđe, sve to bilo podam. Na kraju sam završio u Saveznom SUP-u na direktnom obezbeđenju. Znači, ceo radni vek do zadnjeg dana sam ja proveo pored njega. Je li tačno da je umro onog datuma kad su nam saopštili? Tačno je umro, evo, to, sad ću odmah reći, tačno tog datuma. Uveče smo mi sedeli, ja sa običnom nedeljom krenem za Beograd avionom ujutru, da se presvučem, da uzem čistu preobuku, ono, i da se vratim toko posle podneva. Uveče, pošto sam ja stalno bio tu prisutan, kaže meni ovaj doktor Knjazov, kaže, sinoć je on, kaže, imao par treptaja kao ovih očiju kapaka. Ko dobro, odlično, rekao, verovatno možda će biti, uvek smo se nadali bolje. Ja ujutru sednem na avion i dođem za Beograd. I ovaj, i kad sam došao za Beograd, odem, zovu me prijatelji neki iz Indije, oni na pijaci automobila, rekao, ajde, ovaj, molim te, dođi po nas da nas voziš za Indiju, taj Rade Kovaču, i to je jedna poznata porodica i veliki prijatelji moji i sve to. I odemo za Indiju kod njih i sad do tu društvo sedi par ovih generala, tu se sve skupljali ovo ono. I vino neko domaće i šta ja znam, hlopa i ovo ono. Posle mi oni pričaju, kaže, ti si on sedeo i pio si. I u jednom trenutku, oko 10 do 3, ja kažem, idem da malo odmorim. E sad, ja sam u toj kući imao, gore ima jedna velika lovačka sala i tu u produžetku ima soba, koja je moja soba, koja je uvek otključena. Kad god dolazim iz Karađorđa s puta, ono, ja tu u satelitu još završim i onda tu u toj sobi. Ja kažem, ne, ja ću dole da legnem. Tu gde je telefon. Ja legnem tu, a njegova žena Olga stoji na, ovako na vratima od kuhinje, čeka da ne zazvoni, slučajno telefon da skoči. U 3.15 zvoni telefon, ja sam napravio salto i kažem, Olgi, ovo je za mene. I javljam se i pokojni Bobo Vlahović mi kaže, dođi za Beograd. Seo sam u kola, išao sam za Beograd, da ne znam kako sam išao, policajac, pošto obično idem na Staru Pazovu, pa onda izlazim na autoput, policajac u Staroj Pazovi mi priča posle da sam ja prošao na dva točka između dve kolone, nedelja, dve kolone, da sam prošao i da mi je samo vidio patos od automobila. Si filmski prošao. Ja sam stigao za nekih 14-15 minuta, stanovao sam kod Studentskog grada na Novom Beogradu, uleteo u stan, već sam javio ženi da mi spremi odelo. Odelo sam oblačio, ni stepenice, seo u kola i došao u Savezni SUP. U kabinet kod Franje Herljevića. Prvo je Franjo izjavio saučešće i ovi rukovodstvo. Ja sam ušao, pošto je to bilo u salonu ispred, ušao sam u Franjo kabinet. Jedno 10 minuta sam se derao ko magarac. Ko magarac sam derao. Toliko mi teško bilo, derao sam se, naprosto sam se derao. Niko nije ušao da reaguje ništa. I ja se umijem. Izađem napolje i kažem, Franjo, šta ćemo sad? Kaže, Franjo, ti ništa, molim. Kaže, pa ne trebaš ti ništa, ja ne trebam, ali hoćem. Helikopter spreman. I samo sam jednu stvar rekao, nemoj slučajno neko da objavi dok ja ne budem stigao u Ljubljanu. Javljeno je strukturama vojske, policije, mislim, ono, prvi stepen, ali nije rečeno radi čega. Helikopter na aerodrom, pravac avion, helikopter do bolnice. Kad sam ušao tamo,
ležao je tu. Ujutru sam pre nego što sam krenuo, ušao I poljubio ga. Jer uvek kad krećem za Beograd, ja uđem I poljubim ga. I sad mi neko priča, nije umro taj dan, nije ovo, nije ono. On je bio u komi dugo vremena, to je bilo normalno, ali posle te druge operacije mi smo se nadali da će biti bolje. Međutim, prvi taj reakcija na svu tu operaciju kad nam potira noga treba da budu gasovi. 6 dana nije imao gasove, to je već neki loš znak. E onda je 6. dan bilo gasova, pa smo se radovali ko mala deca. Međutim, mene zove doktor I kaže, Joško, ovo ne valja, reka šta je? Pa kaže, njemu kreće bubrec. E onda smo ga držali pod sedativima, ovo ono, I sad neki lekar u priču, rekao je ovo, peo je španske pesme, ruske pesme, kineske, otkud znam šta izmišljaju sve. Ko to priča? Oni koji hoće da zarade na tome pare. Pa je li onaj doktor pisao posljednji dani s Titom, kako se zvao, Matunović, pisao knjigu. Čovek koji je ukrao zlatnike, što ne kaže zašto je isteran. Svaki doktor dočeka 4 godine, on nije dočekao, jer ti doktori su samo tu, ako njega zaboli zub, da zove zubara. Zašto je isteran? Što iz ladice izvadio zlatnike? I on piše knjigu o vernosti, Matene spavao sa Titom I Jovankom. Laže. Ne on, nego svi ti koji tako pišu. To sve lažu ovi obični. Nama mi neko priča šta je on voleo da jede. Ja znam šta je voleo da jede, oni ne znaju ništa. Šta je voleo da jede? Voleo je da jede prvo piletinu, ali domaću. Znači, on je rekao, pile koje nije kljucalo, nije kvalitetno. Znači, GMO za njega ne bi bilo prihvatljivo uopšte. Drugo, ribu je obožavao, ali kaže, I piletina I riba se jedu ručno. A ja kad jedem ribu, ja se umažem do iza vrata. Znači, može samo filete I tako sta. Ali voleo, ja sam na Brionima išao, pošto se bavim podvodnim ribama, ja izvadim po 2-3 dobra brancina, donesem im I to, uzmem, on to jede lepo, ali tu odmah uđe u more, okupa si ovo. Znači, to je voleo. Voleo je domaću hranu, domaću jaja. Pa sam mu ja u Domanovačkom zabranu napravio ovako boksove. U jednom su bili pilići, drugi prazan, pa opet bok sa kokoškama pa prazan, pa treći s patkama pa prazan, pa s guskama pa prazan. Pa kad ovo pojedu svu travu, onda ih prebacimo ovaj drugi, tu sad jedu, a ovde opet odmah. Ja sam mislila ćete mi kažete srneći gulaš ili tako nešto tih lovačkih specialiteta. Ne. On je voleo sve, ali u principu to je obožavao, voleo je zagorske štrukle, to je voleo I voleo je jaja kad on sam sprema, ali domaća jaja koja su bila tu na farmi. I kažem, ribu I piletinu. To mu je bilo najdraža hrana. Ali, kaže, to se jede rukama. Pa jede se rukama. Pa jede se rukama, ali on se umaže do ovde. Ne može da prijemo da se umaže do ovde. Može u kućnoj atmosferi. Može u kućnoj atmosferi. Pa dobro, znači, kad ste zajedno, onda je bilo, hajmo. Pa bilo, pa njemu nisu dali da jede. Evo jedan primjer, jedne godine, tamo 79. Koja je to bilo, jeste tako nešto. U Dobanovačkom zabranu smo bili... dolazi adjutant I kaže, Joško Žuduk, predsednik te zove hitno. Rekao, opet sam nešto zabrljao jednika. A ja sam sedeo svojim obezbeđenjem I svozačima dole u staroj rezidenciji, on je bio gore u novoj. Ja odem gore. Kaže, on sedi ovde, jedna mala ovako prostorija, pored kuhinje, sedi tu. Šta ćeš da jedeš? Konobar stoji tu, pa rekao, ja bi... ne znam, biftek. Ne bre, kaže, šta će ti biftek? To ja moram da jedem tome ovi teri. Uzmi jednu krmenadlu, kaže. Masni onako. Kruku dajte mi. Sad čekam ja šta će biti finale razgovora svega čega šta će onda kaže. Kad je dono konobar sve na sto, kaže, nemoj neko da nas uznemirava. U reko, ovo će biti opasno. Mazno vam je krmenadlu, garan. Kako je ovaj izašao na onu krmenadlu? Evo ti tvoj biftek. Da bi ja sutra, da, rekao, njemu, hoćeš, jel ti sede prasetine? On, ne daju mi, neko. U 1 sat mi se nacrtaj dole ku stare rezidencije. I u 1 sat ide svita, ja na vreme ispeko prase, odvalio plećku, lepinju, veliku, I kako dolazi, ja to tup, tup, I njemu u ruke. Doktor skoči, jesi li ti normalan? To še rekao ti majmune. Ako ja ne želim svom dedi dobro, onda niko od vas ne može da želi. A drugo, ko tebe šta pita ovde?
skoči admiral, ovaj, ja se svađam s njima, a on stoji ovako sa strane, ko malo dete, i jede, rekao, udavit će se, da, jede, rekao, udavit će se, rekao, nema slučaja neko da mu je pipno to. U svakom slučaju, vi ste na mufte hranili Tita. Pa, na mufte, normalno. Pa dobro, mi smo mu dali ne da pije, pa sam onda morao po brionima da mu sakrivam viski ovde, onde, kad mu kažem, tamo ti je. Znači, vi ste bili zapravo njegov saradnik, insider za te intervencije. Pa zašto? Čovjek je rob svoje funkcije, ne daju mu da se kreće, da hoće, pa ne daš mu više ni da jede, ne daš mu da puši, ne daš mu ovo, ne daš mu da pije, pa šta je, kakav je onda to život? Totalno se slažem s vama. Kakav je život? Pomozi koliko može. Ja sam se trudio koliko god sam mogao i mislim da je on to izuzetno i cenio. On je znao da može u mene da bude siguran. Sve ovo je ostalo mi. On mogu kaže bilo kome da popijem jedan viski, da se ne zna. Ja bih sad do sutra pričala s vama sve te detalje, ali moramo da završavamo emisiju. I hoću za kraj da mi kažete, šta vi sad mislite, šta bi nam sad Tito rekao, da vidi sve nas ovde, ovu čitavu bivšu Jugoslaviju i sve ovo... Pobego bi nazad u grob. Jel bi pobego? Pobego bi od. Rekao da je ti još 9 tona. Prvo, ako bi izašao, prvo pola ovi bi pobeglo preko granice. Onda bi rekao da je narod u ovoj državi, pa bi se vratio u grob. Jer on ovo ne bi mogao da shvati. On zna šta je izgradio. Izgradio je celu državu. Mi možda pričamo šta hoćemo, da li je Pera, Marko ili Tito, to je sasvim sve jedno. Ali smo podigli zemlju iz pepela. Sve što je izgrađeno, izgrađeno u ono vreme. Danas samo dorađujemo. Kaže modernizovana bolnica. Lako je modernizovati bolnicu kad imaš već bolnicu, tu treba dodati nešto napraviti. Da. Autoputeve, isto. Imali smo autoputeve, sad ih treba samo proširiti ovo ono. I eventualno presvući. Ali kako se kod nas radi svaki put koji je napravljen u ovoj zemlji, za 3 dana ne valja. Eno, Slavija, kolike pare ubijenu, propadaju, one ploče, ovo ono. Eno, Beogradske ulice, ko dečiji grobovi, autoput prema Hrvatskoj, ko dečiji grobovi, šta naplaćuju? I onda mi pričamo o nečemu što nije valjalo. Sramote. Druže Joška, hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala i vama što ste me pozvali. A mi se naravno vidimo ponovo i pričat ćemo ponovo bez ustručavanja sa nekim novim gostom. Bez ustručavanja.